Jovanoviću, činite nam saobraćaj prekršaj. To vas je zaustavljeno. Vi treba da nosite jednu zaštitnu kacigu. Hoće i vaš saput koji je za vam. Obzirom da je ovo sad jedna preventivna akcija, vi ćete dobiti jednu kacigu. Koju normalno morate nositi u buduće. Umesto 3000 dinara zbog nenošenja kacige, valjevski saobraćajci danas se nisu kažnjavali motocikliste, već su im uz preporuku da misle o sopstvenoj bezbednosti i poštuju propise, besplatno delili kacige. Ekipa Automoto Saveza Srbije će u okviru preventivno-bezbednostne akcije Kaciga glavu čuva tokom svojevrsnog karavana bezbednosti, koji je juče krenuo iz Subotice, podeliti oko 1000 kaciga. Do 2. septembra obići će 14 gradova u Srbiji. Saobraćajni policajac Slobodan Boričić kaže da je broj učesnika u saobraćaju koji koriste kacigu veoma mali, što je slučaj i sa korišćenjem sigurnosnih pojaseva. Kakva je situacija u Valjevu? Koliko Valjevci poštuju propise i nose kacigu? Pa svaki dan možete vidjeti na kolovozu dosta vozača ima koji ne poštuju saobraćajne propise u smislu ove kategorije vozača bicikla sa motorom i motocikla. To je jedna izuzetno ranjiva kategorija vozača i iz tih razloga mi se trudimo da primenjujemo saobraćajne propise prema njima. Međutim, vrlo često možete vidjeti da se to ne poštuje. Problema ima uvek. Kako sudije za prekršaje, dosta maloletnika ima koji upravljaju vozilom, to jest ovom kategorijom vozila, biciklom sa motorom, pa čak i motociklom. Da roditelji to znaju, a da se ništa ne preduzme po pitanju toga. Mi i kad podnesemo prekršajnu prijavu, to kod sudije za prekršaje se ne realizuje do kraja. Znači, ti vozači se upućuju kod socijalnog radnika. Oni već to znaju da nikakve sankcije nemaju i iz tih razloga nastavljaju sa činjenjem prekršaja. Vozači, osim kvalitetne kacige, treba da nose i ostatak zaštitne opreme, jakne i rukavice i sve ostalo što će im omogućiti bezbedniju vožnju. Prema statistici Automoto Saveza Srbije, motociklisti učestvuju u više od 40% svih saobraćajnih nezgoda, a gotovo 2/3 nastradalih su mlađi od 30 godina, kaže PR Automoto Saveza Srbije Zorica Bilibajkić. Ideja je, kao i prošle godine kada smo ovu akciju počeli zajedno s Upravom saobraćajne policije MUP Republike Srbije, znači da pre svega delujemo preventivno i da onako postaknemo razmišljanje svih ljubitelja motorkaša koliko su nebezbedni u saobraćaju, koliko nemaju zaštitnu kacigu. Znači, ne samo što može da ih zaštiti od ozbiljnih povreda, nego često može zaista da spasi život. Ovo su kvalitetne homologovane kacige koje ćemo mi podeliti i očekujemo da će oni zaista da ih koriste i do kraja sezone, naravno i sledeće sezone. I ovo će biti jedna kontinuirana i onako tradicionalna akcija koja će se pretpostavljam sprovoditi ne samo u letnjoj sezoni, već na neki drugi način, verovatno i u toku godine. Pogotovo imajući u vidu da je sve veći broj motociklista i na putevima i u gradskim centrima. Kaciga je veoma važan deo zaštitne opreme svakog vozača motora. Njena osnovna namena je da zaštiti glavu vozača prilikom udarca kao i od insekata i prašine prilikom jakog vetra. Prvenstveni cilj akcije Kaciga glavu čuva je da ukaže koliko je ovaj deo opreme neophodan i obavezan tokom vožnje motocikla.